Hristos Vaskrse. Vaistino Vaskrs. Danas je Vaskrs, jel tako? Da. Šta za tebe znači ovaj praznik? Da se radujem sa svojim porodicom, što je Isus Hrist Vaskrsao na nebo. Kaži mi, jel svaki dan dolaziš u crkvu? Da. Jesi se danas pričestila? Da. Jesi postila? Da. Znači, vodila si računa. A šta za tebe znači crkva? Rekla si mi da mnogo voliš da dolaziš u crkvu i da stalno to radiš sa bakom i sa dekom ili sa roditeljima. Zbog čega toliko voliš crkvu? Jel, volim da slušam molitve i duhovne pesme. Jel znaš molitve? Da. A duhovne pesme? Da. Jel ti to teško da naučiš ili si lako naučila? Lako sam naučila. Jel to deliš sa drugarima u vrtiću? Da. Da. Sad ćeš u školu da kreneš, jel tako? Da. Jel imaš više obaveza nego inače? A nemam obaveza. Nemaš obaveza, sad je ovaj mali raspust, jel tako? Da. Jel jedva čekaš da kreneš u školu? Da. Pretpostavljam da si već naučila da čitaš, da pišeš. Ko ti je u tome pomogao? Pa, baka. Baka najviše. Ona ima najviše slobodnog vremena, jel da? Da. Dobro, jel bi ti htjela da čestitaš sada Piroćancima Vaskrs? Da. Eto, možeš da im kažeš koju reč. Pa, želim da im bude srećan Uskrs i da se lepo svi provedu. Hristos Vaskrs.